Gospod se vama, braći i sestre, u današnji molitveni čitamo iz Dela apostolskih iz 5. glave 36. stih. Dela apostolska 5, 36. Kaže, jer prije ovih dana ustade Tevda govoreći da je on nešto, za kojim pristade ljudi na broj oko 400. On bi ubijen i svi koji ga slušaho razidjoše se i propaduše. Tevda. Znate da mi govorimo o važnim opomenama u Bibliji dok čekamo drugi dolazak Gospodnji. I jedna od važnih opomena koju ćemo danas imati, to je baš ovaj Tevda. Ne hvali se, ne budi hvališa kao Tevda ili Teuda. U nekim prevodima kaže Teuda. Ne hvali se kao Tevda. Ne znamo mnogo o ovom, zaista, o ovom Tevdi, ali znamo ovo što nam govori riječ Božja. Ove reči izgovara Gamaliel, jedan farisej, jedan učitelj, vrlo poštovan, govori povodom hapšenja apostola. Oni su htjeli čak da pobiju, ti sveštenici i fariseji su htjeli da čak da pobiju apostole, i onda je ovaj Gamaliel ustao i rekao, pazite šta ćete raditi sa ovim ljudima, jer ako ovo što oni rade je od Boga, to vi nećete moći da spriječite, a sami ćete biti bogoborci, sami ćete biti oni koji se bore protiv Boga. A kaže, ako nije od Boga, onda će to propasti samo od sebe. I onda on navodi primjer ovoga Tevda. Kaže da je nekad u nekom vremenu neki Tevda, kaže, se hvalio. Vidite kako je reč, kaže, govoreći da je on nešto. Dakle, sam za sebe je govorio da je nešto. I to mi uvijek prepoznajemo, ako neko govori za sebe da je nešto veliko, mi to prepoznajemo kao hvalenje. A rijetko kad hvalenje, kada čovjek sam sebe hvali, rijetko kad je to pozitivno, u pozitivnom smislu. Da kaže, obično, sačekajte da vas drugi hvale, da drugi to prepoznaju, jeste to, treba vreme za to i odricanje, ali će to onda zaista biti prava hvala. A ako mi sami sebe hvalimo, to onda obično na klimavim nogama, obično je klinio nogama i obično nije dobro. Ovaj Tevda, kaže, se hvalio, govoreći da on nešto, i kaže, čak je 400 ljudi privukao sa sobom, međutim, on je loše prošao i svi oni koji su ga slijedili. Ne znamo, kažem, mnogo o ovome Tevdi i ne znamo da li je ovo bio neka religiozna grupa ili politička grupa. Ali to u Izraelu je obično bilo pomešano. Uvijek u Izraelu bilo kakvi pokreti da su nastajali, oni su bili, to je bila sinkretizam, povezanost, odnosno izmješanost i religiozna i politička. I sami i fariseji i sadukeji su bili i religiozne, a i političke vođe. Tako i ovaj Tevda, verovatno nisu bili zadovoljni i onda su stvorili neki novi pokret, međutim propali su jer nije bio od Boga. I kažem, današnji naslov za današnje naše upozorenje jeste ne budi hvališa, ne hvali se kao Tevda. Nemoj misliti da si nešto više od drugih. To je vrlo važno upozorenje. I kažem, sama hvala po sebi nije dobra. I znate da apostol Pavle piše Korinćanima, to je u prvoj poslanici Korinćanima, kada se oni hvale sa svojim lošim životom praktično. Vidite koliko čovjek može da zapadne u neke stvari da i kada loše radi, da misli da radi dobro i da se hvali tim. I Korinćani su zaista loše radili i apostol Pavle im piše, ne hvalite se, kaže, nije dobra vaša hvala, braćo. Kaže, ne znate li da malo kvasa ukiseli svo telo? Nemojte da mislite, ako imate veliku crkvu i samo jedan pojedinac loše radi, da vi mislite da ćete vi njega ispraviti. Baš naprotiv. Malo kvasca ukiseli svo telo. Taj koji je sada možda u manjini, tako će loše uticati da će postati cijela crkva loša. Kao što malo testa ukiseli svo telo. Ako vas baš zanima adresa, to je u 5. glava 6. stih, 1. Korinćanima. Kaže, ne hvalite se, nije dobra vaša hvala, braćo. Nešto slično, apostol Pavle piše o hvalenju.
piše u drugoj Timotejevoj, u trećoj glavi, u drugom stihu. On tamo kada navodi kakvi će sve ljudi biti u posljednje vreme, znate. Kako će sve loše osobine ljudi imati u posljednje vreme. Između ostalog, on piše i hvališe. Kaže, bit će ljudi hvališe. Odnosno, šta znači, cenit će sami sebe i ubeđivaće i tražiće od drugih ljudi da ih cene, a oni u stvari nisu na toj visini na kojoj bi trebali da budu. I zato je svaka hvala, nije svaka, ali velika većina hvala nije dobra. Dakle, sačekajmo da nas drugi pohvale. Ili još bolje, sačekajmo da nas Bog uzvisi, da nas On hvali. To je mnogo bolja opcija. Mi imamo onu uzrečicu, ne samo uzrečicu, to jeste ovaj, velika istina i to je ono što ovaj, ono pokazuje vreme. Kaže da je vreme majstorsko rešeto, neko je rekao. Kaže, vreme će prorešetati i doćete do pravog kvaliteta. Vreme će sve pokazati. Vreme u stvari mnogo toga pokazuje. Šta znači vreme? Dugo vreme znači dugu istrajnost u nečemu. Mi možemo u početku da vidimo nekoga i da nam se neko i svidi, i njegova vera, i njegov zanos, i njegova ljubav, i njegov rad, i sve to. I onda vidimo da kroz vreme on to jednostavno opada i na kraju se završava loše. I s druge strane, u početku nam se možda neko ne izgleda kao da je nešto pretjerano zapaljen za evanđelje, da je nešto pretjerano veran, možda čak gaji i neke sumnje i tako dalje, tako dalje. Mislim, mi kroz vreme vidimo da taj brat, da ta sestra sve više raste, da on sve jači i na kraju on je taj koji može da nosi i drugi. I to i jeste ono što je potrebno u evanđelju. To i jeste ono i to jeste glavna zamisao, to jeste glavna stvar u evanđelju. Da mi kroz vreme postajemo bolji i jači. Na početku, kada smo se nanovo rodili, mi imamo mnoge sumnje, nama mnoge stvari nisu jasne. Sjećate se po mene koliko je on bio sumnjičan. Ali postoje sumnje koje su loše, koje će vas odvesti od Boga. Ali postoje sumnje koje su dobre. Jer vi ćete, znači da niste prihvatili u prvu ruku odmah ovaj, ono što vam se servira. Jednostavno ne verujete drugim ljudima. Ali ćete kroz vreme, Bog će vas jednostavno uveriti. Jer Bog je istina. Istina će vas uveriti. Šta je istina? Gospod Isus Hrist kaže, ako neko hoće volju Božju da tvori, znaće, jer je ova nauka od Boga. Ako vi hoćete zaista da tvorite volju Božju, vi ćete pratiti, gledati vreme. Nećete odustajati toga. Jer vam je to bitno. Neko vam je rekao jednu bitnu informaciju. Vas sada zanima da li je to istina. I vi ćete provesti svoje vreme u tome. Ako vi kažete, baš me briga da je to istina ili nije, to je da ste govorio o vama. Dakle, vreme će pokazati, odnosno, nemojte se hvaliti i nemojte slušati one koji se hvale. Nego dopustite vreme, dopustite da prođe vreme, da ti ljudi zaista pokažu se na delu šta su oni. Vera jeste, sama vera jeste dokazivanje kroz vreme, u ono u čega smo mi zaista uvjereni. I vremenom dokazujemo da li zaista to pripadamo. Kaže reč Božja, gradite vaše spasenje sa strahom. Gradite spasenje. A mi znamo da nismo spašeni našim zaslugama. A opet reč Božja kaže, gradite spasenje. Šta to znači? Znači da mi našom voljom, našim delima, pokazujemo i učestvujemo u tom spasenju. Mi pokazujemo da zaista želimo to spasenje. Ili dokazujemo da nam nije baš mnogo stalo. Kao što sećate se, Isao baš nije bilo mnogo stalo do njegovog prorodstva. Dakle, vreme će pokazati. Ne budite hvališe kao Tevda. Ne slušajte i ne pristajte uz hvališe kao što su Tevda. I to je danas, kada zaista imamo na sve strane mnogo toga. Imamo razne pokrete, imamo i religiozne, i političke, i bilo kakve. Dakle, ovo je vrlo važno upozorenje.
ne hvali se i ne budi hvališe i ne sluša hvališe kao što su te. Evo neka nas Gospod blagoslovi da neka nas razumi, da razumemo ovo i da to zaista primjenjujemo u svom životu. A sva slava nekaj Bogu. Amen.